ti nisi hteo nebo bez nas, stoga spustio si nam. Kaže jedna pesma, kažu ljudi da je duhovna, zvuči kao zabavna, a između ostalog u ovoj emisiji ćemo se baviti i njom, to jest pesmama sličnim njoj. Tema naše današnje emisije jeste, to jest našeg današnjeg podcasta, jeste čovekocentrično evanđelje. Veliki problem u kome je veliki broj hrišćana i nažalost čitavih crkava pa i denominacija. A to je evanđelje koje se servira kao proizvod koje treba da se na neki način proda ljudima. Danas je sa nama naš dragi prijatelj i brat u Hristu, pastor Zoran Tornjanski, i on će nešto više da nam kaže o ovoj temi, između ostalog i zbog toga što je napisao knjigu na ovu temu, čovekocentrično hrišćanstvo, i tokom ove emisije danas ćemo da prosto prođemo kroz neke od tema kojim se bavi ova knjiga i da zajedno razgovaramo kako da sa čovekocentričnog hrišćanstva, gde je čovek taj koji se slavi i čovek taj koji je u samom centru, pređemo na bogocentrično, hristocentrično hrišćanstvo, kakvo hrišćanstvo bi valjda trebalo i da bude. Zorane, jako nam je drago što si se odazvao na naš poziv i što si pristao da danas razgovaramo na ovu jako važnu temu. Hvala vam na pozivu i meni je drago što sam sa vama. Rado pratim ovaj podcast i poštujem ono što radite, tako da drago mi je što možemo da budemo ovde, da se šalimo malo više, da. A i da kažemo i nešto ozbiljno. E, tako. I mi ćemo dati sve od sebe da u ovoj emisiji izvučemo malo i tu humorističnu stranu Zorana Tornjanskog. Koju znamo da imaš. Znamo da ima... I veš što je kriješ. Možda ljudi ne znaju. Pa sad. Dobro nam došao i hoćeš li se za početak predstaviti? Inače, prvi pastor znači u nećeš. Našoj emisiji. Istorijski, izvolite. Aha. Pa dobro, to ime i prezime ste čuli. Mogu da ponovim, Zoran Tornjanski. Koliko sam napunio godina? Sad skoro mi je bio rođendan, mislim, 37 godina. 30... Srednje 30-te, to volim da kažem. Oženjen sam za Lidiju Tornjanski, a evo već skoro će biti 2 godine braka, još uvijek na početku. Živim u Kikindi, tamo i služim u baptističkoj crkvi. Ovo je tu nekde 8. godina otprilike službe. Čuo sam da si rekorder u Kikindi. Rekorder? Pa u istoriji crkve, u Kikindi nisu nešto jako dugo se pastori zadržavali, a ti opstaješ? Pa da, ne znam da li opstajem ili šta je to, ali nešto je opstalo, sad šta? Da, da. Pa dobro, da, hvala Bogu, to je njegova milost. Treba istrajati u službi, a to stvarno bez Božije sile je nemoguće. U bilo kojoj službi je važna istrajnost, tako da eto, tu smo još uvijek. Služimo, ne znam šta bih još mogao da kažem. Čim se baviš još u životu, koji ti je hobi, koje su ti interesovanja? Znamo da si, imaš i direktorsku poziciju, to... Pa ne baš direktorsku, da. Da. Blisko direktorsku. Da. Upravničku. Pa radim u školi, u teološkoj školi u Novom Sadu, baptistička teološka škola, koju sam i završio pre nekoliko godina. Radim kao dekan, od ove godine zvanično. Pripremao sam se za taj rad oko 2 godine otprilike. Tako da u školi sam, to zauzima puno mog vremena uz službu u crkvi. I hobi sam izgubio negde usput od svih obaveza. Da. A recimo da iz neke prošlosti, još od preobraćenja pa malo i posle obraćenja, bilo je malo i muzike. Hip-hop muzika je u pitanju, ali i to je negde sad ostalo u nekoj prošlosti, tako da nadam se nekom vremenu u budućnosti da ću opet moći da se vratim na,
na to, ali ne obećavam ništa. Da, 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 rekli da li će biti ekskluzivno najava novog albuma, ali ništa, da. Eto. Je. Da. Dobro, nema veze, nema veze. Možeš li da nam kažeš, eto, podcast se zove Teolog i ja, ti si diplomirani teolog, na studijama si mastera, je li tako? Tako je, da. I kaži mi, eto, kaži nam, čime se baviš kao dekan Teološkog fakulteta u Novom Sadu? Prosto neke, možeš da izdvojiš nešto od da. Toga šta je sve opis tvoje službe. Ima puno sitnih stvari. Ovo je kratka emisija da o svemu tome pričamo. Neke od ključnih stvari za rad službu dekana jeste organizacija samih predavanja. Dakle, kontakt sa profesorima, organizacija samih predmeta, šta je ono što će da se poučava u školi, na koji način, provera materijala koji profesori izlažu studentima, kontakt sa studentima, savjetovanje po potrebi, rad sa timom škole. I tako, to su neke, recimo, glavne stvari. Znači, dekan je u suštini zadužen za ono što se radi u samoj školi, ne toliko o odnosu škole sa nekim drugim institucijama, već samo učenje, organizacija učenja, predavanja, šta će se slušati i tako. To su neke najveće stvari, a sad tu ima puno sitnica. Da, to je jako kreativan posao i organizovati i predavanja i da ne budu previše teški predmeti u isto vreme i sve kao što smo danas pominjali, jako kreativno. A isto ima jedna kreativnost kojom se baviš, a to je pisanje knjiga. I zahvalni smo Gospodu na naslovima koje si pisao. Nije to samo jedna knjiga, nego više knjiga i hvala Bogu za i tebi za taj rad. I nadamo se da ćeš i nastaviti to. Sad si u obavezama, da, ali u budućnosti treba bi da nastaviš da ne bacaš pero, što se kaže, ili da ga ne okačiš o klin. Da, da. Pa nekako iz tog perioda kad sam se bavio muzikom, tu smo pisali pesme, jel? I ta ljubav za pisanje je ostala, prenela se nekako i na moj hrišćanski život. Tad su to bile možda neka razmišljenja na osnovu nekih hrišćanskih tema i tako dalje. A nakon toga sam krenuo malo više da pišem i onda eto ispala neka prva knjiga. E sad ne bih ulazio u kvalitet, mislim da je to dosta amaterski bilo. Pa onda eto, to me ohrabrilo kada je ta knjiga prošla na nekom konkursu. A to je otprilike neko moje svedočanstvo pretočeno kroz neku priču, onako slikovitu. Da. I onda sam se malo ohrabrio da napišem i drugu. Druga je bila malo obimnija, malo bolja, ali opet to je neki početak. I tako je sve počelo, evo do ove sada. Knjige, sad kao što si sam rekao, Slobodane, od pisanja ništa. Jedan dobar period mog života. Ali vidjet ćemo možda negde u budućnosti. Voleo bih da mogu da se vratim na to, da opet nešto malo napišem, ali ko zna, možda će to sačekati penziju. Da, zapisuju ideje, znaš kako to, kad si umetnička duša, ideje nekad banu neočekivano i ako ih ne zapišeš posle, nema ništa od toga. Tako je. Izvetri, tako da. Tako je. Zapisuju. Ima jako puno ljudi trenutno na internetu koji, aha, ja se izvinjavam, još se navikavamo na ove mikrofonske ruke, tako sam čuo naziv. Neko je izmislio, ne znam. Hvala našim donatorima, jednom našem bratu koji radi u inostranstvu, a koji nam je ovo kupio da može zvuk da bude mnogo bolji. Mnogo ljudi na internetu se nazivaju, da tako kažemo, slobodnim ili samostalnim istraživačima Svetoga pisma. I mnogo puta to krene iz tog ugla ja i Biblija, ali u stvari je ja, internet i Biblija. Šta bi ti, na koji način bi ti možda njima poslao neku poruku zbog čega je važno da budu deo lokalne crkve, ali i šta su neki od benefita, možeš da izdvojiš neki od benefita pohađanja, na primjer, baptističke teološke škole u Novom Sadu. Da li bi prosto, eto, možda neko malo ohrabrenje za upis nove generacije u školu? Da. Prvo moram da kažem da razumem te ljude koji nekako krenu
kada krenu da se interesuju za, za hrišćanstvo, za Boga, za Bibliju, pa možda krenu iz te neke perspektive da su oni sami sa Bogom, Biblijom, internetom i ostalo. Razumem, jer sam nekako i sam krenuo tako, u određenom smislu. Ali nedugo nakon toga se u meni rodila želja da, da ne budem sam u tome, nego da budem u zajedništvu sa drugima. Mislim da je to jedna potpuno prirodna stvar, da je to ugrađeno u nas kada nas je Bog stvorio, da ne budemo sami u našem svakodnevnom životu. Stvoreni smo za to da budemo među drugim ljudima. I mislim da puno problema možemo da izbegnemo, nepotrebnih, ako smo u zajedništvu sa drugim ljudima. Mislim da ljudi treba da se izbore sa mnogim predrasudama koje postoje vezano za crkvu. Mislim da mnoge predrasude postoje zato što ljudi su razočarani možda u institucije religiozne, neke tradicionalnije crkve, možda neke sekte i tako dalje. Ljudi su razočarani možda i malo i zbog toga, izbegavaju, ali mislim da treba to da se prevaziđe i da se ljudi priključe lokalnim crkvama. Između ostalog, jer je to Božji plan za ovaj svet. Bog je uvijek imao narod, kada čitamo Bibliju. Nikad nisu to bili samo pojedinci, uvijek je bio narod, uvijek je bio skup ljudi i onda progresivno pratimo da je Bog u Novom Zavetu počeo da gradi duhovni narod, crkvu, i onda vidimo da taj duhovni narod se okuplja u mnoge male crkve, lokalne, koje imaju svoju strukturu, koje imaju svoje vođstvo, koje imaju svoje članstvo, koje imaju proces discipline u kome se pomaže verniku da se izgrađuje, da se usmeri kada je možda na putu greha i tako dalje. Tako da postoji puno, puno benefita. I to nas i čuva od pogrešnih učenja, kada smo deo jedne zdrave crkve, da tako kažem. To nas čuva od svega onoga što možemo da pokupimo sa interneta i, kao što Pavle kaže u Efesima 4, kada smo zajedno, kada pastiri, starešine rade svoj posao, kada verni se uključe da služe, onda rastemo u to da budemo kao Hristos. I to nas čuva od lažnih vetrova, raznih vetrova, lažnih učenja i tako dalje. Tako da postoje veliki benefiti. Ja bih rekao svima, ako ste sami tamo negde, čitate Bibliju i verujete da Bog postoji, da Isus je njegov sin, imate prepreku da budete sa drugim vernicima, prevaziđite to. Pomolite se Bogu da vas vodi, da vas ohrabri, usmeri, tražite druge vernike. Ne morate odmah možda da se priključite crkvi, ali tražite druge vernike. Idite, posetite, vidite, nemojte da ostanete sami. Da. A što se tiče teološke škole, u svakom slučaju, ako je neko hrišćanin određeni broj godina i ako želi da možda ide još dublje u poznavanje određenih doktrina, crkvene istorije, načina na koji da proučava Bibliju i tako dalje, svakako teološka škola je velika pomoć, veliki resurs. Ja ne bih rekao da je obavezna za svakog hrišćanina, ali bih rekao da je veliki blagoslov i resurs. Prosto daje neke stvari koje mi po našoj prirodi nemamo. Daje nam neke smernice koje mogu da nam pomogu u proučavanju, u izgradnji, u služenju i tako dalje. Veštine, karakter i ostalo. Tako da, ovo bih preporučio hrišćanima koji su već stali na svoje hrišćanske noge, tako reći. Tako da slobodno mogu da se jave, da kontaktiraju školu u Novom Sadu, ili da jednostavno se raspitaju da pronađu nešto drugo što je dobro i zdravo. Tako da, eto, to je moje ohrabrenje. Znači, baptistička teološka škola u Novom Sadu nije samo za baptiste. Apsolutno da, da nije. I kroz istoriju nije bila samo za baptiste. Upoznam tako, to je dobro da naglasim. Koji su pohađali, ja sam isto pohađao i zaista mi je pomoglo dosta. I bit će u opisu linka, verovatno ostavljam tvoj email, pa ako neko bude hteo to ili u nastavku emisije što budemo reklamirali knjigu, ako bude hteo neko da naruči, da. Imaće u opisu. Hteo sam baš da te pitam kako je teklo tvoj put ka Gospodu, kako je Bog tebe privukao, to obraćenje, to uvek je zanimljivo, interesantno i volim da slušam te priče, pa ako možeš ukratko. Da.
Vrlo rado, da. Kod mene može se reći da je sve počelo u nekom detinjstvu. Moja baka je bila vernica, međutim ona je imala malo drugačije, nije bila tradicionalni vernik, nije bila baptista, nego nešto drugo. Ali volela je da priča o Bogu, da čita Bibliju, da se moli, i kada bih odlazio kod nje, ona bi mi stalno čitala Bibliju, pričala o Isusu i tako dalje. Tako da negde od detinjstva ja sam imao uverenje da Bog postoji, da Isus njegov sin. Još kao dete sećam se da sam video da razne stvari koje se dešavaju u religioznim institucijama u našoj zemlji nisu dobre, nisu zdrave, nisu biblijske, tako da sam nikad nisam se priklonio ni jednoj crkvi. I onda tokom godina mog odrastanja kao mlad, počeo sam da idem tamo gdje idu mladi, da živim mladalački život, pa ta muzika, pa sve ostalo što ide uz to, ne bih ulazio u detalje. Ali, hvala. Ali mogu. Šalim se. Bilo je onako jedan mladalački život, klasičan. I onda u nekim možda tinejdžerskim godinama moja majka je bila pozvana od strane neke njene prijateljice da poseti jednu crkvu koja je bila onako evanđeoskog tipa. I otišao sam i bilo mi je onako malo interesantno, ali ne toliko da se sad ja posvetim tome. I onda sam još nekoliko puta otišao tamo. Kako ti je bio, da li se sjećaš prvi put kad si otišao, taj prvi utisak? Kakav je bio? Pa, bilo mi je prijatno. Osjetio sam da postoji onako jedna iskrenost i jedna toplina. Ne sjećam se šta sam tačno čuo tamo, ali video sam da postoji nešto fino u svemu tome, ali nekako u meni je bilo ono, nije to za tebe. Ti imaš drugačiji život ispred sebe. Tako da sam ja onako u mladalačkim godinama otišao od svega toga, sa nekim uverenjem da Bog stvarno postoji, da Isus jeste njegov sin. Čitao sam i Bibliju i molio sam se nekako. I onda tamo negde u mojim možda ranim 20-im sam počeo da osjećam da se nešto dešava u meni. Nisam bio siguran šta, ali nešto mi je govorilo da moram da donesem jednu odluku, da uhvatim jedan pravac u životu, da ovo kako sad živim nije dobro. Onda sam sam sebe pokušao da ubedim da sam na dobrom putu, dovoljno je to što čitaš Bibliju, veruješ u Boga, oprostit će ti grehe i tako dalje. Međutim, savest mi nije bila mirna. I onda sam poželeo da susretnem neke stare hrišćane koje sam znao, tu ženu, prijateljicu moje majke, sa kojom sam prvi put otišao u crkvu. Ona je tad imala supruga i posetio sam ih, pričao sam sa njima i onda je to počelo još više u meni da se razvija. Oni su me pozvali u crkvu, otišao sam sa njima. I nešto se dešavalo u meni. Tad to nisam razumeo šta se tačno dešava. Ali u isto vreme sam osjećao da me nešto vuče ka tome, ali nešto u meni nije želelo to. Želelo je da ostane u onom starom životu. I znao sam da ću morati uskoro da prelomim negde. Da ne vredi da sedim na dve stolice. Ali sam mislio da ako odlučim da idem tim putem, neću moći da se odreknem nekih stvari koje sam voleo, nekih grešnih stvari. Međutim, jednog dana bio sam sam kod kuće i slušao sam neku hrišćansku muziku koju ranije nisam slušao. Generalno sam imao problem sa evanđeosko-hrišćanskom muzikom, ali sam tad pustio da čujem neki CD koji sam dobio u nekoj crkvi i sećam se da je kroz jedan stih iz pesme izrečeno kako je Bog došao u život te osobe i ta osoba više neće biti ista. I u tom momentu sam, mislim da sam doživeo, verujem da sam doživeo kako bih to nazvao, susret sa Bogom u određenom smislu, da me Bog susreo, da me dotakao i u tom momentu sam počeo da vidim sve drugačije. Tad sam shvatio da, u stvari, to moje kolebanje, izbor koji ću put izabrati, više mi nije bio problem, znao sam to je to. Doživeo sam to da shvatim da sam grešna osoba i da,
da ne mogu ništa da uradim, da to promenim, da je Bog dao Isusa da živi i umre za mene. I u isto vreme je to bilo pokajanje za mene, ali sam bio ispunjen radošću. Zato što sam krenuo putem koji sam znao, siguran sam bio da vodi u život. I onda sam video i u praktičnom životu da se puno toga menja. Više nisam gledao isto na muziku koju sam radio, na društvo, na alkohol, jednostavno sve mi je bilo izmenjeno i onda moj najveći teret tad je bio kako to da saopštim sad cijelom svetu oko sebe. I onda je to polako teklo, onako prepreka po prepreka. Ljudi su naravno uglavnom mislili da sam poludeo. I sećam se, samo jedan prijatelj iz tog celog društva me je razumeo i rekao je: dobro, ako si ti izabrao taj put, ja te poštujem. Ali svi ostali su počeli čudno da me gledaju. Zoki je poludeo. Zoki. U stvari Kizo. Kizo. Da. Nisam morale poludeo. Zoki je poludeo. Ne znam šta nam se dešava, nešto ludimo. Sve luđe od luđe. Ja sam bio odlepio. Bob je odlepio. To je bilo malo drugačiji sleng. Da, da. Eto, vidiš. I odjednom Kizo postade no Kizo. Aha. Inače, mene su zvali Kizo od Zoki, Zoki. Zoran Zoki, Kizo. Aha. I onda kada se to desilo, onda je no Kizo, više nema Kize. Da. E, to je interesantno. A otkud u baptističkoj crkvi? Prvi neki koraci moji hrišćanski nakon tog obraćenja, ja sam nastavio da imam zajedništvo sa tim ljudima, sa tim bračnim parom sa kojima sam i krenuo sve. Sa njima sam odlazio u neku crkvu koja je bila pentekostalna crkva i tu upoznao sam još neke hrišćane koji su bili deo te kućne grupe i onda smo se viđali povremeno, odlazili u crkvu. Međutim, ta crkva nije bila u našem mestu, odnosno u mestu gde sam ja živio u Kikindi, nego smo morali da putujemo i to je bio jedan teret. I onda smo shvatili da moramo negde da pronađemo neko mesto koje nam je blizu i onda sam čuo za baptističku crkvu u Kikindi, mada sam ja znao za postojanje te crkve, ali nisam znao ništa o njoj. Nisam imao dobro mišljenje o njoj, ali imao sam neki zid, nisam želeo da idem tamo. Ali su mi ovi prijatelji rekli: hajde da dođeš, da čuješ. Ubično bude zid, bude red borova, dva pitbula i ne vidiš se tamo. Bitno, samo da se tamo tako nekako, od prilike. Da. Prosto je pusti struju. Od prilike. Ali da, nekako sam prelomio i otišao sam prvi put i odmah je sve to nestalo, sve se to srušilo i poželeo sam da dođem opet. Nedugo nakon toga sam poželeo da postanem član crkve, što sam i učinio, i eto, od tad sam bukvalno u toj istoj crkvi do danas. Tu si se krstio ili... Ne, krštenje je bilo ranije. Ovamo u crkvu gde sam odlazio pre toga. Znači, nakon obraćenja, jedno pola godine posle toga, otprilike. Da. A kaži mi kako je, prosto na koji način ti je Gospod dao taj poziv, presvedočenje, dar... Da si sada eto u pastirskoj propovedničkoj službi u crkvi. Kako se to desilo? Ono kao tipa Zokijev plan nasuprot Božijih plana. Aha. Da, baš je tako i bilo. Moj plan je bio skoro potpuno nešto drugo. Prorok be. Da. Ali je povezano sa tim pisanjem. Ja nisam imao plan, ideju, želju, bilo šta na početku kada sam došao u tu crkvu, nije mi padalo na pamet da imam bilo šta sa propovedanjem i sa pastirskom službom, ali krenulo je sa tim pisanjem. Počeo sam da pišem nešto vezano za neke biblijske, hrišćanske teme, da promišljam, razmišljam. To sam podelio sa mojim tadašnjim pastorom koji je bio u crkvi tada. I onda me ono ohrabrio da možda jednom podelim nešto na molitvenom, možda neki psalam da pročitam, malo da kažem koju reč oko toga. Imao sam jako veliku tremu, ali nešto sam uradio. Ne znam na što je ličilo, verovatno. Pola se ne sećaš 100%. Da. Međutim, on je bio ohrabren, ljudi su nekako bili ohrabreni i onda mi je rekao: ajde sad pripremim propoved za nedelju.
Odmah. Tek onda sam imao tremu. Da pripremim, naravno, narednih nekoliko nedelja, dao mi je vreme. I ja sam radio na tome i sećam se da je glavna poenta bila nešto što sad uopšte ne verujem. Znači, ne sad već godinama. Ali dobro. I drago mi je što me on zaustavio u tome i rekao je, ajde uzmiš malo radi na ovome. I onda sam radio još malo na ovome, promenio neke stvari i onda sam propovedao. I onda mi je rekao, ajde sad sledeći mjesec opet, pa onog tamo mjesec, ajde sad jedno, dva puta mjesečno. I onda nekako rado sam to radio, iako sam imao jako veliku tremu i po prirodi nisam osoba koja voli da stane i da govori. To nije moja priroda, ali u isto vrijeme sam rado to radio. I mislio sam, zadržat će se na tome, to je to. I dalje nisam pomišljao ništa o službi. Mislio sam da nema šanse da bih mogao da služim na takav način, iz nedelje u nedelju da propovedam dva put, tri put, da radim sa ljudima, savjetovanje i sve ostalo. Nisam video sebe u tome. Međutim, tadašnji pastor je morao spletom različitih okolnosti da ode iz službe i da se preseli. I onda jedno vreme crkva nije imala pastora. Ali nekako, verovatno zbog toga što u tim nekim mesecima, godinu dana, možda i više pre toga, sam povremeno i često ponekada služio, a nekako postojao je to neko očekivanje, možda bi Zoran mogao da služi. I u jednom momentu se crkva čak izjasnila da bi rado prihvatila mene da služim, ali ja sam i dalje bio, ne, nema šanse, ja ovo ne mogu. I onda sam jedan period se molio za to i razmišljao, savjetovao sam se sa nekim ljudima i u jednom momentu se to prelomilo kod mene i razumeo sam da treba da se posvetim tome. To je bilo kod mene neka unutrašnja borba. U isto vreme strah od toga, shvatao sam koliko je to ozbiljno, sad shvatam 100 puta više koliko je to ozbiljno, sad shvatam koliko nisam shvatao tada. Ali i tada mi je to delovalo kao nešto jako, jako ozbiljno i nisam, po svojoj prirodi, nisam neki čovjek koji tako lako i prirodno govori ljudima i sve to, ali u isto vreme me je nešto i vuklo ka tome. I onda se to prelomilo u jednom momentu i ja sam pred zajednicom rekao da bih voleo da prihvatim njihov poziv u službu. Zajednica je to rado prihvatila tada i od tada počinje služba koja traje do sada. I to je to. Sad, iz godine u godinu sam sigurniji da to jeste služba u kojoj me je Bog pozvao. I iako je teško i čak slažem se sa nekima koji kažu da je to nemoguće, nemoguće je biti pastor. Sami po sebi to nikako niko ne može. Ali da uz Božji poziv, uz Božju milost, moguće je istrajati i treba istrajati i vredno je. I vredno je izgubiti crnu kosu kao što sam ja izgubio, što može da se vidi. Ne znam da li se vidi. No, nije još strašno. Lakše, Pavle, ja nikad nisam imao crnu. Naprijed. Da, da, tebi je lakše. Ali gubim boju. Pavle se izliva kao levanica, a ja sam izgubio crnu kosu. Tako da svako nekom nešto mora da... To. A kaži mi, ajde prema što te pitam vezano za službu. Interesuje me prosto kao mladom hrišćaninu, a onda i kao hrišćaninu koji je počeo da propoveda. Šta si primetio u crkvi, prosto u crkvama generalno? Sada da ne misli sad braći i sestri iz Kikinde da vidi ovi nas kritikuju nešto. Ali generalno pričamo, ja sam samo kritičan i o mojoj zajednici i o našoj denominaciji. Šta si možda primetio kao najveći izazov, kao polje kome je najpotrebnija reformacija? Nekad možda baš ta prva generacija obraćenika koji dođu iz sveta, neke stvari u poređenju sa Svetim pismom vide jasnije da, čekaj ovde nešto, da, ovo je super, ovo je sjajno, 100 stvari je ekstra, ali ovde nešto kao da fali, ovde imamo problem. Jel bilo nešto, da kažemo konkretno, što generalno sad pričamo uopšteno u našem hrišćanskom svetu, si video da...
da može biti, da bi trebalo da se reformiše. Pa prve neke stvari koje sam primetio, i moram da krenem od crkve u koju sam došao i gde sam postao član. Nadam se da mi niko neće zameriti. Mislim da ljudi znaju moje mišljenje. Ne brini se, hoće. Da. Ne sekiraj se. Da, ali mislim da je to slično manje više svugde. Da. Neke stvari koje sam primetio na početku, iako mi nisu bile potpuno jasne, jeste sklonost ljudi da se bave stvarima koje nisu najvažnije. Uzimanje, to čak nisu, ne bih rekao, ni sekundarne stvari, nego neke tamo koje možda tercijarne ili spadaju one nevažne stvari, uzimaju se takve stvari i ljudi se oko toga bore. I često to dovede i do problema i do konflikata. Tad mi to nije bilo baš potpuno kristalno jasno, ali sam video neke stvari i trebalo mi je dosta vremena da to razumem i da razumem šta je problem i šta stvarno ljudima treba i da postoje stvari za koje je vredno umreti u crkvi, a da postoje stvari oko kojih nije vredno uopšte posvetiti im više od 5 minuta i da to nekako dođe do ljudskih srca. Dakle, u odnosima sam video dosta problema među ljudima. Video sam dosta nepodudaranja, ovo sad već idem malo šire, nepodudaranje u odnosu toga šta se dešava nedeljom u crkvi i generalno svakodnevnog života. Video sam i neke momente neiskrenosti. To, otprilike to je to. Mislim, bilo je sad tu puno toga što sam video, ali to su možda neke stvari... Ja sam više generacija, moje porodice je iz crkve i porastao sam u crkvi, tako da na neke stvari sam se ko ona žaba u mlakoj vodi polako skuvao. Ali ja nisam, tako da sam ja neke slične stvari. Da, i ja se sećam kad je meni Boban slične stvari koje si ti doživljavao, kad mi je Boban skretao pažnju u mom životu i generalno u hrišćanstvu na koga smo se navikli, ja sam ono kao, ha, vidi ovo. A ono jes, znaš, kao, nisam to ni primetio. Ali i meni je bilo uvek zanimljivo kako, i uvek mi se činilo kao mladom hrišćaninu, i kako ljudi, ono za što treba da se pogine. One ključne istine evanđelja, one ključne istine o tome ko je Bog, šta je spasenje, istine bez kojih nema nanovorođenja. To ko koliko zna, koga koliko zanima, manje više. A koje će boje zavese da budu? To će da izvadimo, razumeš? Da, i ne znam je li trava dovoljno niska ili visoka i ne znam ti ja šta. Što naš brat, uskoro će on biti gost, ako Bog da, Dragiša Milenković iz Vlasotinca, kaže, brate, to nije brdo na koje želim da poginem. On to voli da kaže i to mi baš onako ostalo fantastično. Postoje stvari, brate, za koje neću bre da se, maltretiram oko toga, da kidam živce, trošim energiju. Ali postoje stvari za koje treba. Da, a koliko je. Sam spreman, ono, pitanje. Da, tako neki slažim kažu, oni, neki grupa ne veruju u Hristovo božanstvo, znaš. A, braća, to su braća. Koja bre braća, mislim, o čemu ti pričaš? A prašina neobrisana na propovedanici, na primer, neko omaši, joj, kako je to smelo da se desi. Kakvi smo mi to hrišćani. Nisi pozdravio onog što da, je nisi došao. Pozdravio, da. Htio sam da te pitam, nešto me baš zanimalo i to volim baš da razmišljam o tome. I Stefan i ja smo pričali o viziji za našu lokalnu zajednicu. I verujem da svaki pravi pastor i starešina ima neku viziju u kom vodi Boži narod, naravno u saradnji sa samim Gospodom i u starešinstvu. Kakva je vizija vaša uopšte starešinstva u vezi sa Kikindskom lokalnom zajednicom? Da je tako nazvam.
Pa recimo da bih, evo ja bih istakao neke stvari koje po meni mislim da su ključne i da, da na njima treba raditi. Prvo, isto trebalo mi je par godina da razumem važnost ekspozicijskog propovedanja, koje je pristup propovedanju u kome se izlaže biblijski tekst sa namerom koju je Sveti Duh stavio tamo. Suprotno od toga je unošenje svojih ideja ili pravljenje nekih možda tematskih propovedi u kojima se koristi sam biblijski tekst sa jedne strane, sa druge strane i onda sklapanje. Iako tematske propovedi imaju svoje mesto, ali mislim važnost ekspozicijskog propovedanja u kome sama Biblija govori i iznosi se pred ljude, to je nešto na šta može se reći da stavljamo veći akcenat u posljednjim godinama i stavljanje Svetog pisma svugde na glavno mesto. To je ono što hrani ljude, to je ono što ljude okreće ka Hristu, jača njihovu veru i samo po sebi otkriva sve ono što Bog želi da znamo. To je jedna jako važna stvar. Onda iz toga izlazi važnost evanđelja, razumevanja da celo pismo govori o evanđelju, o tom Božijem planu spasenja, Boga koji je sve stvorio savršeno i ljudski pad i Hristos kao rešenje i poziv na veru i pokajanje svih ljudi, da jednostavno ljudi razumeju da je to ono što mi verujemo. Zato smo evanđelski hrišćani, to nam je najvažnije, to nam je srž, to je ono za čega vredi dati život. Dakle, evanđelje u centru svega i evanđelje naravno nije samo za spasenje ljudi, ono prvobitno, evanđelje treba hrišćanima, treba meni svakog dana i svakom jednom verniku. Dakle, evanđelje, učeništvo u crkvi, jako važna stvar i nešto što, verovatno ćete se složiti sa mnom, nešto što je nedostajalo nekim generacijama, čak i kada je bilo više obraćenja i kada su ljudi malo u većem broju hrlili ka Bogu, ka Bibliji, ka crkvi. Jedna karika koja je falila jeste to učeništvo, rad sa tim ljudima, poučavanje, deljenje života sa njima kako bi se pomoglo tim ljudima da bolje slede Hrista i da nastave da nose evanđelje nekako. Kada se to izgubi, onda se gasi, onda sledeća generacija dođe koja već počinje da gubi evanđelje. Treća generacija ga već potpunosti izgubi. Tako da, eto, to su neke stvari, ne znam da li sam ti odgovorio na pitanje da li je to vizija, ali to su neke stvari koje se ističu. Fokus, glavni fokus. Da, da. Da. I mi smo baš, ja sam skoro čuo neku rečenicu, nisam siguran ko je izjavio, ali rekao je ovako kao ja kao starešina crkve želim da svoju crkvu sledećem starešini predstavim ili predam u mnogo boljem stanju nego što sam je preuzeo. Mnogo boljem stanju misleći da više bude oblikovana Svetim pismom. I onda naravno naveo je i pripremanje tog budućeg propovednika koji će pastora i više njih koji će preuzeti službu. Sa mojom smrću završava se postojanje crkve ili dok sam ja živ preživećemo, a kako će biti posle mene i da li će biti posle mene, ne zanima me. Ne bi to, ja ću biti vaš pastor. To nije baš neka vizija, to je baš onako deluje mi kao čovekocentrična vizija, ili da kažem čovekocentrička, centrična pastorska vizija, što uopšte nikako nije dobro. Da. Tako da bi mogli da pređemo baš na ove teme malo iz knjige o čovekocentričnom hrišćanstvu. Dobro. I temu prvu koju bi bila pogled na Boga. Da li bi možda definisao za nas za početak šta misliš pod čovekocentrično hrišćanstvo? Prvo, čovekocentrično sama po sebi ta reč znači da je nešto centrirano oko čoveka, nešto se vrti oko čoveka. To može biti puno toga. A kada govorimo čovekocentričnom hrišćanstvu, to znači da je hrišćanstvo postalo nešto
što se vrti oko čovjeka. Dakle, hrišćanstvo je vera, religija koja rotira oko ljudskog bića. Čovjek je u centru i sve se vrti oko njega. I onda samim tim u tom hrišćanstvu je i Bog koji se vrti oko čovjeka. I sve što čovjek radi, sve što čovjek veruje, sva pobožnost tog čovjeka je na neki način takva da se vrti oko njega. Dakle, da je on najvažniji. Tako da to je nekako... Da čovjeku bude dobro. Da. Tako je, da. A šta se dešava onda kada u realnosti vidimo da čovjeku nije dobro? Često. A uporno to radi. A uporno to fokusira se. Da, to je jedna ironija u svemu tome što takva verzija hrišćanstva koja tako traži ljudsko dobro na kraju završi jako loše, a da zapravo pravo dobro se krije u tome da se hrišćanstvo vrati tamo gdje treba da bude i da počne da rotira oko Boga, oko Hrista. Tako da definitivno nije dobro zato što u čovekocentričnom hrišćanstvu sve počinje sa pogrešne strane. I ne može, kad nešto ne krenemo dobro, ako krenemo od čovjeka koji je u centru, onda se na to niže sve pogrešno. I jednostavno nemoguće je da bude dobro, krajnje dobro za čovjeka. Da. Definitivno. To je ideja humanizma. Čovjek u centru svega, najbitnije samo da čovjeku bude dobro i da gdje je tu Božja slava, gdje je tu Gospod. Da li je zaista čovjek centar univerzuma? Ili... Zanimljivo je kako čovjekocentrično hrišćanstvo nije vezano samo za neke, nazovi, hajde da kažemo, moderne denominacije i pokrete i pojave. Međutim, ta čovjekocentričnost je i u tim takvim modernim pokretima, sektama i tako dalje, ali isto tako i u nekim koje za sebe smatraju, nekim institucijama koje sebe smatraju istorijskim, važnim, tradicionalnim, konzervativnim i tako dalje. Ta neka spoljašnja pojava uopšte ne garantuje da je crkva ili osoba bogocentrična. Mhm. Tako da baš vidimo to, mislim da ćete se složiti i po tome kako, na koji način ljudi formiraju bogosluženja u crkvi. Mm-hmm. U mnogim crkvama sve se vrti oko toga da je tebi udobno, da je tebi prijatno, da si ti lepo osjećaš, da ne traje dugo, da imaš, ne znam... Parking, imaš čuvanje dece, jeste, imaš zabavu. Znači, poenta je komfort čoveka. I sve se vrti oko toga da čoveku bude komforno. To u mnogim protestantskim, da kažemo, denominacijama, zajednicama, bez obzira na denominaciju, to je u stvari ključ. Svrha, znaš, svrhom vođen čovek, svrhom vođena crkva, to je popularno, to je cool, to je super. Poenta jeste, čovek je u centru. I njegove želje, njegov smisao, njegova volja, ali isto tako, na primjer, kada neka tradicionalna institucija, da li možemo reći crkva ili ne, organizuje za neki praznik besplatnu kuvanu rakiju, kuvano vino, klopu, muziku ispred u dvorištu itd. itd. To je samo njihova verzija komfora, udobnosti, pristupačnosti, razumeš, toga da je čovjek i njegove potrebe u centru tog događaja. A trebalo bi da bude Hristos. Tako da mislim da je s leva na desno spektar crkva i denominacija da mnogi imaju ovaj problem. I zato je ovo važna tema s kojom se bavimo. I ako vam se do sada sviđa ova tema i ako mislite da je važna, lajkujte naš podcast, ostavite neki komentar, podelite vaše iskustvo, podelite na društvenim mrežama i na taj način ćete nam pomoći da dođemo do većeg broja ljudi koji će saznati neke važne istine o ovome. Zorane, da li primećuješ razmišljanje među mnogim ljudima
kako razmišljanje da je naše dobro najvažnije. Da li primećuješ to prosto među ljudima, krećeš se među puno ljudi i imaš susreta sa mnogim crkvama, mnogim pastorima i tako dalje. Da li primećeš ovo o čemu pričamo prosto da postaje da bude problem? Mm. Da. Sljedeće pitanje. Da, pa mislim, o tome sam i govorio u uvodu. Možda. U uvodu baš govorim o tome da zapravo tokom svog hrišćanskog života i života u crkvi i službe i svega, posmatram ja i sebe, krećem ja i od sebe u svemu tome. Nikad ne bi rekao. Da, i shvatio sam da u stvari u svima nama postoji ta tendencija da tražimo da se Bog vrti oko nas. Iako to nikad tako ne bismo definisali i možda i priznali, ali to je ono što je nama urođeno grehom kada smo kao ljudi zgrešili. To je univerzalni problem čovečanstva. Mi smo postali svoji bogovi. I sad odjednom je sve počelo da se vrti oko nas. I onda ljudi su počeli da izmišljaju religije koje se vrte oko njih i bogove koji se vrte oko njih. I uvek se vrti oko njih. I onda dobijemo jednu pravu veru, religiju, kako god da je nazovemo, hrišćanstvo, koje se vrti oko Boga koji nas je stvorio, koji je spasitelj. I onda ta naša tendencija se umeša i vrati i hrišćanstvo, odnosno hrišćanstvo u nekim sferama, počinje da vraća na to da se ponovo vrti oko čovjeka. Tako da to je definitivno jedan univerzalni problem koji onako prolazi kroz čovečanstvo i hrišćani samo svesno ili nesvesno padnu na to. I ja sam u stvari posmatrao posledice svega toga i nekada primetio sam i kod sebe i kod drugih, mi se bavimo plodovima čovekocentričnosti. Kada govorimo o problemima, postoji problem, konflikti u crkvi, na primjer, koji ne mogu da se reše nikako, ili lažno verovanje o ovom ili onom u nekoj crkvi, ili ovaj radi evangelizaciju na ovakav način, skroz pogrešno. I onda mi bavimo se time, analiziramo to i vidimo to kao problem. Međutim, ja kroz eto, te neke godine hrišćanskog života i službe sam razmišljao šta je koren. Ovo su sve plodovi i ima ih jako puno. I u mom životu, i u mojoj crkvi, i u drugim crkvama generalno. Šta je koren? Šta je nešto što je onako univerzalno povezuje sve ove naše probleme koje postoje? I razmišljao sam o tome i razumeo sam, eto, to je moje mišljenje, da se radi o tome, da smo izgubili tu osu oko koje treba da se vrtimo. I opet nekako u nekim sverama evanđelskog hrišćanstva, ajde da se bavimo našom zemljom, da ne idemo šire od toga. U našoj zemlji jednim delom hrišćanstvo je počelo, ne znam kad, počelo da se vrti oko čoveka. I sve ovo što mi vidimo kao probleme, plodove, to su zapravo, eto, samo plodovi toga, zato što je koren pogrešan. Tako da definitivno se vidi po svemu. Kada vidimo konflikte u crkvi koji ne mogu da se reše i da se crkva raspadne zbog toga, zbog pitanja toalet papira, to je plod čovekocentričnosti, na primjer. Kada vidimo da ljudi, da se hrišćanstvo i vera kod ljudi svede samo na to da im Bog pomaže, to je čovekocentrično hrišćanstvo. Dakle, Bog je tu da bi pomogao meni. Što naravno mi ne tvrdimo da Bog ne pomaže nama ljudima ovde na zemlji. Da nam On ne pomaže, ne znam šta bi bilo sa nama. Ali ako je to sve što imam od Boga, ta pomoć u mom svakodnevnom životu, da platim račune i da me sačuva u saobraćaju, onda je to čovekocentrično. Onda taj Bog postoji samo radi toga da bi meni bilo dobro. Tako da ne radi se o tome da Bog nama ne čini dobro i da Bog ne čini blagoslove i dobre stvari za nas u ovom životu, radi se o toga kada mi uzdignemo to na primarno mesto i da je to nama najvažnije od svega. Ideal. I da Bog samo je, iako mi to ne bismo priznali, ali Bog je tu samo da bi učinio to, da nama bude dobro. I svi imamo tendenciju da Boga uvučemo u naš svet.
ali verujem da, da Bog radi u našim srcima kroz svoga duha i kroz svoju reč, da nam otvori oči, da nas vrati na ono što je stvarno izvorno hrišćanstvo koje rotira oko Boga. I kako ljudi reaguju kada im ti, na primjer, skreneš pažnju? Verovatno zavisi od pristupa tvog kad skreneš pažnju za neke stvari. Ali je, neke pesme su, na primjer, upečatljive koje se ono, totalno ne slažu sa Svetim pismom. Jel ti se dešavalo da nekad onako presečeš i kažeš, e, ova pesma je baš katastrofa? I kako bi ti ljudi reagovali koji baš to vole, možda? Mm. Da. Pa si onda verovatno menjao pristup. jeste, da. Ali kad napišeš knjigu, to je super, brate. To sam ja primetio. Napišeš knjigu i piše u knjizi, brate. Mm. I sad ti čitaš, brate, kako se osjećaš, osjećaš se kući si. da. Drugačije nego četiri. Ne može da se svađa s tom. da. Tako je. Kakve su reakcije uopšte i na čitanje knjige i ovako uživo? Sve zavisi šta je u pitanju. Ljudi su nekad vezani za muziku, za pesme, za stil bogosluženja, za funkcionisanje crkve i nesvesno ljudi smatraju da je to tako treba. I onda kada im se ukaže, zavisi. Nekada su reakcije ovakve, onakve. Ja sad... Zbog moje službe često ljudi imaju neke kočnice da mi kažu šta stvarno misle, ali mogu da prepoznam to, a nekada i čujem, dođe do mene ili vidim ono šta ljudi misle. Nekako čini mi se da ljudi misle da previše filozofiram kada kažem da, na primjer, neka pesma koja se pevala decenijama je čovekocentrična. Ljudi me, nekada me gledaju... Mi to pevamo 20 godina i ti si sad našo pametan da nam pričaš da to nema. Da, ima i toga, ali nekad su i blaži, samo kažu, pa nemoj dobro, da filozofiraš. Ja uvijek, da. Dobro, ja uvek idem u ekstra. Mene su nazivali ekstremistom, znaš, to baš izvuči onako malo da te uvredi. Pa to, ja sam, na primjer, nikada mi se nisu sviđale Hillsongove pesme. Generalno, ni u originalu, ni prevedene kod nas. Nisam pravio nikad od toga kao big deal, neću sad da... Da prisustvujem ako se to svira ili okej. Mm. Šta je tu je, ne mogu ja sada da određujem ljudima šta će da slušaju i tako dalje, niti se bavim time, ali nisam to savjetovao i savjetovao sam se slušao nešto pametnije, bolje, hristocentričnije i tako dalje. Pošto sam imao veliki problem sa svetovnom muzikom, koja mi se generalno po melodiji mnogo više sviđa nego mnoge naše pesme slavljenja, znači himne na stranu, nego ove moderne omladinske pesme. Ne volim pop. I onda, znaš, to mi se zvuči kao neki pop 2000-ih, onako malo... Ili pop neki, koji ne voli pop. Da. Ili kao neki zabavnjaci, ono Željko Samardžić i to, taj fazon. Da, izbaci Hrista, ubaci ime osobe i to je ono ljubavna pesma. Da, ja te volim, ja te želim... tebi se nadam, ovo ono, i da na kraju ne kaže Gospode, nego da kaže, razumeš, Dragane. Marko, brate, misliš, ljubavna pesma. Nikad mi se to nije sviđalo i generalno ni te pesme Hillsonga mi se nikad nisu sviđale, a kada bih to rekao, prosto za mene lično, ja, daj šta ti izmišljaš, daj ovo, daj ono, ali jednostavno ja kažem, vidi, pogledaj ovaj tekst na šta liči, pogledaj ovo neki pokušaj ljubavne pesme, razumeš, kopiranje trendinga, razumeš, ono, 2000-ih zvuče kao pop, 2020-ih zvuče kao ove, ne znam kako se ni zovu, ovaj... Savremeni pravci, svetovna muzika. Bukvalno prati se kultura, šta mladi žele da slušaju i to se onda tako pravi... nazovi duhovna muzika. I sad skoro gledamo, u zadnji par dana smo gledali ovaj dokumentarac gde se ispostavilo da su kroz te pesme, ono što sam naravno ja znao, u stvari promovisali svoju pogrešnu teologiju. Ekstremno harizmatsku, ekstremno čovekocentričnu teologiju, a da su sami osnivači i glavni propagatori te teologije sada već i osuđeni i okrivljeni kao i pedofili i preljubočinci, i nemoralni ljudi i katastrofa jedna. I pored svega toga i dalje su mnogi kao, pa šta ima veze, te, znaš, ima tu jako lepih tekstova. Ma neću iz principa.
Neću jednostavno iz principa, ali ono što upravo povezuje sve te tekstove, kao i onaj s kojim sam počeo današnji podcast, primjer radi, ti nisi hteo nebo bez nas. Ti si napisao to u svojoj knjizi. Kad sam čitao tvoju knjigu, baš sam se smejao kako očigledno te iritira, kao što i mene očigledno iritira. Ti tekstovi, kakva teologija se krije iza tih romantičnih akorda, ti nisi hteo nebo bez nas, ono, suza će da mi krene, zamisli. Na lakat. Da. Kakva se teologija krije iza toga? Šta ti misliš o tim rečima? Mislim da često namere koje stoje iza toga, iza pisanja takvih pesama, nisu nužno loše. Niko ne želi da predstavi Boga pogrešno. Mislim da mnogo toga što se napiše u svim tim pesmama je nesvesno, možda iz neke najbolje namere. Mislim da žele da približe Boga nama i žele da ga predstave kao pristupačnog, kao poželjnog, žele da zadubiju ljude na taj način. Bog je stvarno takav da ga poželite u svom životu. Što ironija je što je to istina. Kada se ispravno i biblijski predstavi Bog, on je stvarno poželjen iznad svega. Uh-huh. Ali spuštanje Boga na tu verziju jako poželjnog čoveka je pokušaj da se Bog približi. Iskreno ne verujem da ljudi to rade sa namerom da bi odbili ljude od biblijskog Boga, nego uz nedostatak biblijskog istraživanja Božijeg karaktera, uz neko površno znanje nekih delova Biblije, ljudi sklapaju pesme koje žele da iskoriste, da približe Boga ljudima i ljude Bogu, ali na kraju dobijemo pesme koje komuniciraju nešto što nije istina, nešto što je možda potpuni kontrast istini. I čak interesantno, kada se slušaju te pesme, ima i dosta istine u njima. Tako je. Nisu sve njihove pesme takve da je svaki stih pogrešan. Ima dosta istine i onda u toj istini iskoči jedan stih koji skroz izokrene Boga i predstavi nam nekog Boga koji nije biblijski Bog. I to je problem, to je mnogo veći problem nego što ljudi razumeju, zato što u odnosu na to kako mi vidimo Boga, takav je naš život. Tako da smatram da je to veliki problem i lično ja, kada sam počeo to da primećujem, shvatio sam, kao što je i Slobodan rekao, da to ne može odmah ljudima da se promeni ceo taj sklop i pogled na Boga i na hrišćansku muziku. Potrebno je vreme, potrebno je raditi sa ljudima, upoznavati ih sa biblijskim Bogom, sa njegovim karakterom, kroz propovedanje, poučavanje, učeništvo, i onda u skladu sa tim polako menjati pesme koje se pevaju uz objašnjenje zašto. I nekako kada se ljudi hrane Božijom rečju kroz propovedanje, poučavanje i rad, nekako i njima se srce otvara za pravog Boga, i raste im ta glad i za tim da ga slave na ispravan način. I tako da onda u skladu sa tim raditi te neke promene, i potrebno je vreme da se taj pogled na Boga koji je često čovekocentričan vrati na ono što treba da bude. Tako da ne može odmah, ne može da se preseče i ne može da se kaže ljudima ovo je čovekocentrično, moramo bogocentrično. To može da izazove kontraefekat, da se ne dobije ono što želimo i što treba da se dobije, tako da... Da, kao da. I mnoge druge stvari koje polako moramo da vraćamo, da reformišemo prema Svetom pismu, ne reformiše se preko kolena, nego redovnim propovedanjem Bože reči, poučavanjem ljudi, kao što si rekao, i upravo to... Čovekocentričan je pristup ako mislimo da mi možemo da promenimo način razmišljanja kod ljudi. Ne, nemamo mi silu, ima Božja reč. I to je upravo, slažem se apsolutno, to je prava stvar. A da li
da li je Bog bio usamljen na nebu, pa je zbog toga što je to na neki način je bio neispunjen ili usamljen, on stvorio ovaj svet i nas na njemu? Jedna ne. Jedna reč. Sljedeće biti. Next question. Da. A mislio si da nema... Apostol Pavle kaže u 1. Timoteju 2 puta da je Bog blažen Bog. To je u njegovom karakteru. Blažen znači srećan, ispunjen radošću. Dakle, to je, on je takav pa je takav. I samo kad razmislimo, Bog je trojedini Bog. Bog je jedan Bog, a tri osobe, Otac, Sin i Sveti Duh. I kad čitamo o komunikaciji između Sina i Oca, posebno u Evanđelju po Jovanu, ali ima i u drugim, u Mateju, na primjer, u 11, kada se Isus moli Ocu, ne može da se ne vidi koliko Bog sam u sebi je radostan, ispunjen, proslavlja sebe i na neki način uživa sam u sebi i da postoji ta slava koju trojstvo unutar sebe deli. Isus kaže u Jovanu 17, moli se Ocu da ljudi koje je on otkupio budu sa njim i da gledaju slavu koju je Otac njemu dao pre postanka sveta. Dakle, oni dele slavu međusobno, proslavljaju jedan drugog. Otac proslavlja Sina. Sin, kaže Pavle u 1. Korinćanima 15, će na kraju da slavu Ocu, Filipljanima 2 isto. Svi će se pokloniti na Isusovo ime i onda kaže na slavu Boga Oca. Svi će prosliti Isusa, a to će biti na očevu slavu. Dakle, postoji taj odnos radosti, ispunjenja i svega. I to je bilo tako i tako bi bilo i da Bog nije stvorio ceo svet i da nije odlučio da nas spasi, da nas otkupi. I kao što i Edwards, njega citiramo ovde, Jonathan Edwards kaže da je kosmos je eksplozija Božje slave. Dakle, Bog je stvorio iz svoje punine onoga čega ima i previše da podeli sa nama. Ne zašto mu je nešto falilo i jako je ozbiljna izjava. Jako ozbiljna, nebiblijska izjava reći da je Bog tužan, usamljen, da mu bilo šta fali. Tako da to je veliki problem. Zato treba da pazimo kad pevamo neke hrišćanske pesme. To nije mala stvar. Mi komuniciramo sebi, jedni drugima i Bogu pogrešnu stvar dok pevamo. Da. Isto tako kada se evangelizira iz pogleda čovekocentričnosti, kada često sam čuo, imaš sve, imaš ovo, imaš ono, ali dodaj sebi Isusa. Znaš, kao da je to neki začin s kojim ćeš da začiniš svoj život i onda će ti biti još malo bolje. Znaš. I to ljudi smatraju kao evangelizacijom. I to je meni isto nevjerojatno. Bukvalno menjanje cijele biblijske priče da zadovolji kulturi, bilo biblijskih pesama, ovih hrišćanskih pesama, bilo hrišćanske poruke, da se udovolji kulturi i onda na taj način da se privuku brojevi. Jer kad imaš velike brojeve, onda je to pokazatelj da si zaista blagosloven. I to se nekad podsvesno podlači i provlači kroz crkve. Ali nije samo to razlog, ali ti neki brojevi, to je neki cilj. Ali kad čitamo Sveto pismo, veći je blagoslov čak i na malom stadu koje je zaista verno, na kvalitetu vernika, nego na kvantitetu vernika. Tako da menjanje te poruke je zaista totalno bez veze u svojoj suštini i ljude odlači na stramputicu, odlači na pogrešnu stranu. Nije biblijska poruka, ne dovodi do promene, ne dovodi uopšte do obnovljenja života, do nanovorođenja. I to nije neka nebitna stvar. To je jako bitna stvar. Šta propovedamo, kako evangeliziramo. I da li si doživeo možda tako nešto da si možda bio opterećen od nekoga sa tim brojevima i da je to možda bilo da je neko procenjivo tvoju službu na taj način, kroz brojeve ili si možda video. Jesmo li mi vođeni rezultatima? Je li to naš krajnji cilj ili ipak nešto drugo? Da, definitivno je bilo, nažalost,
bilo je pritisaka sa različitih strana, neću da spominjem ko, reci ko šta. Je da ga ugazim. Šta mislim? Ljubavlju Božjom. Ljubavlju Božjom, Svetim pismom. Da, da, da. Bilo je pritisaka, da, i nekako čini mi se da ljudi generalno iz prošlosti izvlače neke pouke, a prošlost, koliko ja istražujem i čujem, prošlost hrišćanstva u našoj zemlji je bila takva da je u jednom momentu počelo da se brojčano širi hrišćanstvo i vernici. Da su ljudi počeli da budu zainteresovani za Boga i za veru i za Hrista. Što ne sumnjam da je moguće da se desilo. Nisam istoričar, ne znam sve detalje, ali ne sumnjam da je moguće da se desilo stvarno. I onda ta neka prošlost hrišćanstva u našoj zemlji je ostala zapamćena po tome, po velikom broju ljudi koji su se interesovali i dolazili u crkvu. I onda premotamo do današnjeg dana i svako od nas, eto, služi u nekoj crkvi. U nekim crkvama ima više članova, u nekim manje i tako dalje. I onda počinje ono pričanje i prepričavanje kako je bilo nekad, a kako je sada. I to je obično po meni vrlo nekorektan argument, zato što niko se ne bavi time, pa gde su svi ti ljudi koji su otišli, koji više nisu tu. Šta se desilo sa njima? Možemo da pričamo o tome šta se desilo sa njima. Međutim, to se nekako preskače, taj deo, šta se s njima desilo, i bavi se time šta je sada. I onda tako svašta sam doživeo, i iznošenje različitih podataka i brojeva i svega, i upoređivanje. I ne samo brojevi ljudi koji su dolazili u crkvu, nego brojevi ljudi koji su radili ovo, brojevi ljudi koji su radili ono. Bilo je pritisaka, ali mislim, ne zameram to. U redu, bilo je tako, pa je bilo. Mislim da je to pod uticajem još nekih stvari. Ljudi u ovom svetu vole brojeve. Često se sve svede na kvantitet, a ne na kvalitet, i nekako to je, kad pokupimo od ovog sveta i mi želimo da vidimo to, onda pomešano sa iskrenom željom da se više ljudi obrati, svi želimo to, zar ne? Želimo da vidimo veći broj. Ja želim da vidim veliki broj Absolut. Ljudi koji se obrati, da se napune sve crkvene zgrade i da gradimo nove. Znači, iskrena želja, onda malo pogrešno tumačenje dela apostolskih, tu ulazi, pa ono veliko obraćenje u Jerusalimu tamo kada je Petar propovedao. I to nerazmišljanje o kontekstu zašto nam Luka to tako piše, šta želi da nam kaže, da li želi da nam da opis kako da mi radimo evangelizaciju, šta da očekujemo, ne, to nije kontekst. Kontekst je da nam Luka piše, jednostavno pogledajte, dela apostolska, Isus nastavlja da spasava ljude. Njegova misija se nastavlja kroz apostole i prve učenike i tako dalje. To je kontekst, to želi Luka da nam kaže, a ne da nam daje instrukcije za naše... Možda da ti ukradem ovaj naslov, ako posle Marka nastavim sa delima apostolskim. Nastavim. Dela apostolska su Lukino evanđelje volum 2. Da, da, da. Tako da nekako je sve to izmešano, i to navodi, eto, neke ljude da počnu da upoređuju. I to je veliki pritisak da jednostavno prepustimo se tome i da i nama to postane najvažnije, a kada nam je to najvažnije, onda počinjemo da koristimo različite metode koje često nisu biblijske, a u stvari osnovna stvar, kao što sam i napisao u tom delu knjige, je ostati veran poruci evanđelja. To je najvažnije od svega. Dakle, kad Pavle piše Timoteju, svaki put mu kaže, propovedaj reč, budi veran, ispravno rukuj ovom rečju. Za to ćeš dati račun na kraju, ne za plodove. Koliko god mi želeli plodove, svako želi da vidi plodove, i Bog i da. Bog može da da plodove, velike plodove, i ljudima koji verno propovedaju, možda i ne bude.
ali najvažnije je da ostanemo verni Bogu, da ostanemo verni poruci, da propovedamo evanđelje, da prepustimo Bogu sve. I to je suština. E sad, znam da se ovi neki ljudi ne bi složili sa tim. Oni neki ljudi, da, zato što čak i to dolazi iz neke pogrešne pretpostavke da su ljudi ti koji treba da donesu odluku. U potpunosti je sve na čovjeku, Bog je uradio svoje. I onda takvi ljudi se verovatno neće složiti sa mnom da je Bog taj koji daje plodove. Da. Tako da to je još jedan problem. Ne samo da se neće složiti, čak pre neki dan sam dobio, nemam pojma ko je čovjek, nikad čuo, razumiješ, ne poznajemo se, on meni drvlje i kamenje, da smo jeretici zato što ne stavljamo akcenat na to da čovjek je taj na kojem je odluka o spasenju. Znači, ne samo da se ne slažemo, kaže sam jeretik, da sam vuk među ovcama i tako dalje. Iako konstitucija mi ne podsjeća baš na vuka, nego više na neku... Međeda. Dobro, eto, neku drugu životinju, ali ali ne samo što kaže da se neće složiti, nego nema, to je katastrofa. A kad pogledaš, katastrofa je u stvari staviti akcenat na to da spasenje ljudskih duša zavisi kompletno od odluke tih ljudskih duša. I to je to. I sad kao Bog gleda skrštenih ruku i kao... Čak ni neki idu toliko daleko, čak ni ne zna Bog. Bože me prosti što to tako i prepričavam. Da ne zna kako će čovjek da odreaguje, znaš, nego čeka da vidi šta će se desi, pa da onda ono kao, važi, upisan si u knjigu života. Sve znajući Bog, da. Strašno. E, to je katastrofa. To je jeres. I to je pristup na čovjekocentričan način evangelizacije. Taj pritisak. I na koji način se sve vrši pritisak da se ljudi obrate Bogu? Iz svog iskustva. Sam način bogosluženja je nešto na što se stavlja akcenat, da to bude sredstvo za privlačenje ljudi. Dakle, dajmo ljudima nešto što će im se dopasti, što je lepo, interesantno. I tu se potpuno promašuje svrha zašto se mi okupljamo na bogosluženju i da ono na prvom mestu nije za spasenje ljudi, za neobraćene. Mi se okupljamo da proslavimo Boga. I hvala Bogu ako neobraćena osoba dođe u crkvu i treba da dođu i da vide, da čuju, da se upoznaju. Ali bogosluženja su primarno radi crkve koja treba da proslavi Boga zajedno tog dana. Sa tim sam se susreo, da se formira vrsta bogosluženja koja je privlačna, koja je interesantna. Govori se ljudima na takav način da se izbjegavaju teške reči, teški delovi evanđelja se izbjegavaju. Na kraju se manje više završi na tome da te Bog voli i da je to. Izbjegava se onaj tužan deo radosne vesti koji kaže da je Bog svet i pravedan, a da smo mi potpuno grešni pred njim, da nemamo nikakvu nadu i da smo na putu za propast i da ćemo otići u večnu smrt, pakao za celu večnost i nemamo drugu nadu osim Hrista koji je živeo za nas. I da hitno treba da se pokajemo. Dakle, da ne čekamo da se i živimo u ovom životu, nego da je poziv evanđelja da to stvarno uradimo hitno, jer ne znamo šta će biti sutra. Treba da se pokajemo i verujemo samo u Hrista za naše spasenje. I nekako u toj evangelizaciji čovekocentričnoj se izbegava taj krst. Taj teži deo, taj krst. I ono što možemo da očekujemo ako se ne pokajemo, ako ne izaberemo Boga. To je jedna stvar. Ima tu sad još nekih različitih metoda koje ljudi koriste, koje su čovekocentrične, kao što si ti rekao, daje se ljudima nešto što sa ciljem da ih privuče. Radi se ono što će privući ljude. Ali to je onda bukvalno građenje
čovekocentričnog hrišćanstva od nule. Tako počinje. Tako što ljudima damo pogrešno hrišćanstvo. Da. Ja sam često dolazio isto do primjera kada se vrši veliki pritisak na ljude. Odluči se, pa kad ćeš već jednom da se odlučiš? Pa dođi, pa uradi to. Baš neki pritisak koji onda u jednom trenutku dovede ljude do gneva i potpunog odbojnosti i od Hrista i od crkve i od svega. Zato što ti ljudi verovatno shvataju u svom umu da su oni ti koji dovode osobe do obraćenja, da nije Bog taj koji dovede i koji na novo rađa. I onda ne shvataju da je njihova uloga verno prenesi poruku evanđelja, što je zapisano u pismu, a do Boga je šta će dalje raditi sa tom porukom. Nego misle, sav teret stavljaju na sebe i to je, realno, hoću da kažem, u startu sam ja često mislio kada neko, baš kao što si ti pominjao, kad si trebao svom okruženju da objasniš šta se desilo sa tobom i da poželeo si normalno da i oni svi dožive to, mislio sam da nisam ja nešto pogrešio kad oni ne prihvataju to, znaš. Da nisam ja nešto pogrešio i stavljao sam teret na sebe kao da je do mene to da li će se ljudi obratiti ili neće se obratiti. I koje je u stvari olakšanje kada mi shvatimo da je naše samo da verno prenesemo poruku evanđelja, a do Gospoda su rezultati. Do Gospoda su rezultati i vreme kada će napraviti i da li će uopšte biti rezultata. Znači, ako već verno prenesemo poruku evanđelja, mi smo ispunili svoj deo. Mi smo ispunili ono što Gospod zahteva od nas. Mi smo njega proslavili onoliko koliko je to do nas. I ostaje da se molimo normalno za te ljude. Ali taj pritisak to stvarno dovodi do loših stvari. Baš često do loših stvari. Do naše depresije, a bukvalno odbijamo ljude od Gospoda. Često sam primetio da ljudi u evangelizaciji mešaju opravdanje sa posvećenjem. I onda se u toj primarnoj poruci pozivu ljudi pozivaju na posvećenje. Da promene svoj život, da ostave ovaj greh ili onaj greh i na kraju se završi na tome. A zapravo se izbegava onaj prvi korak u kome mi ne možemo ništa da uradimo za naše spasenje, u kome treba da se pokajimo i da verujemo i Bog nas onda opravdava na osnovu onoga što je Hristos uradio. To je ono što ljudima na početku treba. Njima ne treba u samoj evangelizaciji, njima ne treba opis kako da promene svoj život. Njima treba da shvate da ne mogu ništa bez Boga i da treba da se pokaju. Treba im opravdanje koje se dobije od Boga. Tako treba da počne. Posvećenje dolazi kasnije i to je isto vrlo važan deo. Tu grešku sam pravio i ja kao mladi propovednik. Mislio sam da evangeliziram na taj način i da u stvari je moja poruka koju prenosim, kako da kažem, konzervativna, znaš, ona prava, teška priča, razumeš, trebaš da promeniš ovo, trebaš da promeniš, ne možeš ovako više da radiš to i to, trebaš da radiš to i to. Tako da, mislim, želim to baš da naglasim, jer upravo svi smo skloni čovekocentričnosti. Nama je to lakši put. Borba je biti hristocentričan, borba je biti bogocentričan, umreti sebi i svome ja i podići Gospoda na ono pravo mesto koje mu pripada. Šta misliš o naduvanim izveštajima, naduvanim brojkama koje se često predstavljaju u javnosti od strane crkava, misionara i tako dalje, a u realnosti potpuno druga priča? Ja sam se susretao sa tim stvarima. Šta ti misliš o tome? Da li je i to upravo isti problem? Mislim da te naduvane priče o brojevima i da su istinite, nemaju svoje mesto u rečima jednog hrišćanskog sluge u crkvi i da mi uopšte ne bi trebali da se bavimo takvim stvarima. I da već kada krenemo sa tom izjavom, kroz moju službu se obratilo toliko i toliko, i ovaj se obratio, i ovi su se obratili, ja sam istrenirao toliko pastora, ja sam, u mojoj crkvi je toliko... Već kad krenemo se bavimo s time, ja mislim da smo skrenuli u čovekocentrično. Dakle, to nije način kako treba da govorimo. Čak i da je stvarno istina to što kažemo. A s druge strane, kada to nije istina, onda je to još veća tragedija i onda je to na neki način licemerje i
ne znam kako bih to nazvao, to je onda još veći, još dublji problem, nešto glumimo pred ljudima i onda pokazujemo da nemamo strah od Boga. Možemo da kažemo da je vrsta laganja. Vrsta laganja, da, da, definitivno. Ja sam isto primetio jedan problem, to sam hteo da dam odgovor na jedno pitanje, pa mi je otišla misao. Jedan od problema sa kojim sam se susreo i koji vidim po crkvama, ne samo u crkvi kojoj služim, jeste ogromna razlika između broja članova na papiru i ljudi koji su prisutni na bogosluženjima nedeljom. I to je, tako je trajno. Nije samo da se ponekada desi. I počeo sam da uviđam to i da razmišljam zašto ljudi to rade, zašto predstavljaju da imaju 200 članova, a u crkvu dođe 25 redovno. I onda sam počeo da shvatam da je to ozbiljan problem. Da. To je mnogo ozbiljniji problem nego da u crkvi imam 10 članova koji su verni Bogu. I to je nešto na čemu eto, treba raditi, treba skrenuti pažnju ljudima, treba poučavati, propovedati ljude da se ne radi o tome. Da se mi ne takmičimo međusobno kao crkve koja će imati više članova. Da Bogu nije to na prvom mestu važno, nije mu važan broj. I to je, mislim, odraz, ja tako merim zdravlje jedne crkve. Želite da vidite koliko je crkva zdrava? Koliko članova dolazi redovno na bogosluženje? Ako redovno dolazi 70-80%, to je crkva koja se kreće ka svom zdravlju. Ne koliko članova ima i koliko brojeva, koliko procenata dolazi od članova na crkvu, u crkvu, na bogosluženje. Tu se meri. Još ako crkva ima molitveni sastanak, koliko članova dolazi na molitveni sastanak? Naravno, tu oduzmemo ono da mnogi rade tokom nedelje i da neće moći zbog posla, uzmemo to u obzir. Tako se meri zdravlje crkve. Tako Bog, verujem, da gleda na ljudska srca i da traži iskrenost i posvećenost. Šta je Bogu najvažnije u prosto bogosluženju i životu jedne lokalne crkve? Idemo sad u pozitiv, daj da kažemo da nismo samo uviđali probleme, ali šta je ono što je Bogu važno, ako nisu brojevi? To su dve stvari, je li tako? Bogosluženje da, i svakodnevni život crkve. Tako je. Kada govorimo o bogosluženju, ono što verujem jeste da Bog želi da i tamo objavi svoju slavu. Da je Bog gorljiv za svoju slavu. Kada čitamo Stari Zavet, to često vidimo, da Bog revnuje za svoju slavu, za svoje slavno ime. I na kraju vidimo da čak ni to nije loše po nas, jer mi zbog te njegove gorljive želje da objavi svoju slavu onako kakva jeste, mi crpimo i naše spasenje i velike blagoslove. To je za naše dobro. Bog želi da objavi svoju slavu i da bude proslavljen na bogosluženju od strane ljudi iskrenog srca. Dakle, Bog želi da ga stvarno slavimo kada dođemo, a da bismo ga slavili, mi moramo da znamo ko je on. Ne možemo da pristupimo Bogu sa pogrešnim mislima o njemu. Isus kaže da će Boga slaviti u duhu i istini. Dakle, i u duhu, znači, dolazi iz našeg unutrašnjeg bića iskreno, i u istini znamo istinu o njemu. Bog želi da ga... To je normalno za jednu osobu. Bog je osoba. Bog je jedan Bog, tri osobe. I mi želimo da nas ljudi znaju i upoznaju onakve kakvi jesmo, a ne da imaju iskrivljene verzije o nama i da nas tako doživljavaju. Kako ga možemo proslaviti na tom bogosluženju iskreno? Treba nam njegova reč. Treba da nam se objavi on kroz njegove karaktere, kroz ono što je on učinio za nas. Ono ko on jeste na prvom mestu. Ne samo šta u svakodnevnom životu čini za nas, nego šta je učinio za nas, za celu večnost. To treba da bude objavljeno, o tome treba da se čita, o tome treba da se razmišlja, o tome treba da se peva, o tome treba da se razgovara posle službe i pre službe. Za to treba da se moli. To je bogosluženje koje njega proslavlja. Ne lepe pesme u kojima se mi lepo osjećamo. Ne naše omiljene pesme i tako dalje. Ja čak i tu vidim jedan problem. Ovo je jako osetljiva tema i ovim na neki način se dotičem nečega što je isto jako, jako osetljivo. Podcast je već odmakao, tako da većina su
prestali da gledaju ovi što su prvi 20 minuta, tako da sad pričaš, doćiš. Ako ima poenta uopšte. Ima, najjači sam ostao. Eto, sa tog jednog koji je ostao da sluša, da ispričamo i ovo. Mislim da je Bogu jako važno, to ću samo reći, da je Bogu jako važno da ga njegov narod slavi. Ne da ga slave neki pojedinci. Ne da ga slave bendovi, ne da ga slave grupe ljudi na bogosluženju, nego da ga svi slave kada dođu. E sad, kako ćemo to sprovesti u praksi? Neka nam Bog da mudrosti za to, ali ako ga ne slavimo svi tamo, ako imamo posmatrače i slušače ili šta god, onda to Bogu nije ugodno. Bog želi da ga svi slavimo iskrenog srca. To je što se tiče bogosluženja, što se tiče svakodnevnog života, mislim, Bogu su potrebni ljudi koji će živjeti za njega svakodnevno. Treba mu crkva koja će ga voliti u svakodnevnom životu, koja će se kretati tim putem, koja će razmišljati o njemu, koja će imati pogled na život kroz njegovo evanđelje. Tako da, u suštini treba mu iskreno srce, da, koje ga upoznaje. I a ne samo spoljašnja religija. Apsolutno. Da, čovjek koji ga proslavlja kao da radi za njega kad radi, kao da uči za njega kad uči, sve što radi da radi Bogu na slavu i hvalu. Kad jede, kad pije. Hoćeš li nam, pošto zaista lažne poruke i pogrešne poruke, ili da kažem poruke sa primesama istine, ali ne totalno potpuno biblijske, dovode do i lažnih obraćenika. Ukratko da nam objasniš, u stvari, mada jesi pominjao segmente, ali onako možda u jednu minutu poruku, pravu biblijsku poruku evanđelja. Jedan Bog od sve večnosti, Otac, Sin i Sveti Duh, pravedni, slavni, večni Bog pun ljubavi i milosti je stvorio ovaj svet i čoveka na svoju sliku da bismo uživali u tome, da ga proslavljamo i da bi to bilo na naše najveće dobro. Mi smo se kao ljudi okrenuli od njega, postali smo svoji bogovi, sebe smo stavili u centar i to je na nas navuklo propast za ovaj život i propast za celu večnost u paklu. To smo zaslužili i ništa ne možemo da uradimo da se to promeni. Sami po sebi. I Bog je poslao svog sina, koji je Božji sin, pravi Bog, postao pravi čovek, postao u potpunosti kao mi, osim što je bio bez greha, za razliku od nas, koji je živeo pravedno za Boga svakog momenta svog života i onda je umro na krstu zameničkom smrću umesto svih onih koji će verovati u njega. I onda je vaskrsnuo trećeg dana i pokazao da je to što je Bog želeo i postao je proslavljen kod svoga oca, desno od njega, i sada poziva sve ljude kroz evanđelje da se pokaju, da ostave svoj stari život, da veruju samo u njega za svoje spasenje. I to je poziv za svakog jednog čovjeka na ovom svetu. Amin. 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 Zaista jesam. Kako bi ohrabrio hrišćanina koji možda ima problem, strah da prenese evanđelje dalje? Da li mu je potreban neki poseban dar evangelizacije, ili znači da li treba da svaki hrišćanin širi evanđelje dalje i možda kako da krene? Apsolutno da smo svi kao hrišćani pozvani da delimo evanđelje. Isus je rekao svojim učenicima na kraju evanđelja po Mateju da čine sve narode njegovim učenicima. Oni sami nisu mogli, ta grupica njih nije mogla ceo svet da učini njegovim učenicima. Dakle, Isus očekuje da će svi koji dođu kroz njih da rade to. Dakle, odgovornost je na svima. Svaki jedan je pozvan da objavi Boga ovom svetu i evanđelje. Često postoje neke prepreke na tom putu i strah i sramota i šta će ljudi misliti i tako dalje. Međutim, ono što mene ohrabruje i u mom životu i u službi i u svedočenju jeste kad razmišljam o tome da prvo šta je Bog uradio za mene. Dakle, šta je On uradio za mene, ne šta su ljudi uradili za mene. Nisu uradili u suštini ništa za moju dušu i ja sam nisam mogao da uradim ništa. A Bog je uradio sve za moj večni život. A to u meni stvara zahvalnost i ljubav za Boga, koja me podstiče da govorim o njemu,
A druga stvar, zašto se ne plašiti ljudi, jednostavno razmišljati da ovaj život je kratak i uskoro će se završiti i nećemo odgovarati ljudima. Ovo što nam sad deluje tako strašno, već sutra neće biti tu. Završit će se ceo naš život i na kraju ćemo staviti pred Bogom. I njemu ćemo dati račun za sve. Tako da ja kad razmišljam iz te perspektive, sve manje i manje mi postaje važno šta ljudi misle. I taj strah od ljudi nekako se onda povlači. Eto, to je neko moje mišljenje. Sjajno, mislim da je jako, jako praktično i jako dobro, baš smo zahvalni Gospodu za ceo ovaj razgovor. Koliko je vremena prošlo? Sat i 30. Ja bih samo hteo da pozovem ljude koji veruju, koji idu u crkvu, da zaista preispitaju i poruku koju govore drugima i pesme koje pevaju, da preispitaju svoje verovanje, da li veruju zaista u ovu poruku evanđelja koju si ti, Zorane, rekao, to je zaista poruka, biblijska poruka evanđelja. A pozvao bi one koji nisu do sada čuli poruku evanđelja, da možda vrate još jednom da preslušaju šta je brat Zoran rekao i da veruju, jer u toj poruci se zaista krije put u večni život, samo kroz Gospoda Isusa Hrista. I da shvatimo koliko je zaista važno i za jedne i za druge da zaista veruju u biblijsku poruku, jer ona je potvrđena od Boga, ona je zapisana kroz proroke, kroz apostole koji su bili Bogom dati, koje je Bog potvrdio. Koliko je važno čitati Sveto pismo, koliko je važno razumeti ga u kontekstu i graditi svoj život, oblikovati ga kroz Sveto pismo, graditi crkvu, oblikovati crkvu Svetim pismom i oko Gospoda i oko njegove volje, a on je svoju volju izrekao baš u tom Svetom pismu. To nisu stvari za igru. Ne smemo se igrati sa Bogom. Bog je jako ozbiljan, Bog je oganj koji proždire i trebamo i to imati na umu. A pored toga je veoma milostiv, najmilostiviji, najveća ljubav koju možemo sresti i najpoželjniji na ovome svetu. To bi bila moja želja. A ako se možda, evo mislim da će se i brat Boban i brat Zoran složiti, ako se možda neko u današnjem prosto podcastu pronašao prozvan i možda uvideo da neke stvari koje radiš, nisu dobre i baš su čovekocentrične. I možda su tvoje osjećanja povređena zbog toga i nije ti baš pravo. Ali pusti to na stranu. Realno sagledaj svoj život, praksu, verovanje uz Sveto pismo. Znači nije bitno šta mi kažemo. Šta kaže Božja reč? Šta kaže Gospod? Naša namera nije bila ni u ovoj emisiji da nekoga prozivamo kao bolji od drugih. Kao što sam rekao, i sami se borimo sa čovekocentričnosti i u našim brakovima i u našim porodicama i u našim crkvama. Nama nije teško da budemo čovekocentrični, ali hvala Bogu što onaj koji je u nama je jači. Hvala Gospodu što nas gradi i što možemo da uviđamo stvari koje nisu kako treba. Tako da budite hrabri da tražite od Gospoda da menja vaš život. Da tražite od Gospoda da Hrist bude u centru vašeg života. Da tražite od Gospoda da Bog bude iznad svega i da Božje mišljenje bude najvažnije, a ne mišljenje društva i okoline. I ako biste želeli iskreno da saznate više, evo upravo to je knjiga od brata Zorana koja je u stvari ispunjena biblijskim citatima, ispunjena tumačenjem Božje reči. Knjiga se zove Čovekocentrično hrišćanstvo i bit će verovatno ovde negde opis i slika i kontakt gde možete da je naručite. Možete da je naručite ko ima kontakt sa Zoranom, lično kod Zorana, ko ima kontakt ili možete da potražite projekat Timotej na Google, imaju svoj web sajt. Knjiga košta 400 dinara. Njega košta 400 dinara, znači zaista cena i više nego pristupačna, tako da uzmite ovu knjigu i možda malo dublje preispitajte ovu temu i zaista nam je želja da se duhovno preporodite i da vam na pravi način
odnos sa gospodom bude još bolje. A tebi, brate Zorane, hvala što si bio naš gost i zaista ja sam lično uživao u ovoj priči, sve od početka do kraja, jedva čekam da poslušam opet. Pošto nismo prošli sva pitanja, eto, brate Zorane, nadamo se da ćeš ponovo da nam dođeš i da ćemo da nastavimo ovu priču. Hvala vam na pozivu, drago mi je što smo mogli da pričamo o ovome, ja sam malo ozbiljan čovjek, ali izbukli ste malo humora. Sljedeći put će biti malo više. To. Nadam se da će ovo da bude korisno za ljude i da nastavite da imate bogocentričan podcast. Amin. To je prava stvar. Molim vas, eto, podržite ovaj podcast ako vam je na blagoslov i ako mislite da je na slavu Gospodu, podržite tako što ćete podeliti na društvenim mrežama, tako što ćete lajkovati, ostaviti komentar, ne zato što ja to kažem da bi zvučao pametno i moderno kao neki YouTuber, nego zbog toga što to prosto podiže gledanost podcasta i tako ova poruka dolazi do više ljudi. Tako da hvala svima vama koji se molite i podržavate ovo što radimo, sa puno mana, sa puno nesavršenosti, ali neka Gospod to upotrebi sebi na slavu.